Jer, znaš šta, to su opasni ljudi. To njih nekoliko koje sam, do onog što je hapšen onog kriminalca Velibora Popovića Popa. Ali svi su uvezani međusobno. I drže se. I on, da, i on priča kako je menadžer čega, Breskvice i ne znam čega, a šta stoji iza svega toga? Hoćemo malo o tome da pričamo, šta stoji iza svega toga? Koliko vi toga znate, a svaki put se ugrizete za jezik, možda bi rekli sve, ali negde dozirate da... Ne, vidi, ne ujedem se ja za jezik uopšte, ja ono što znam, ja to kažem. Da me neko pozove, možda neću nešto reći da ne nanesem štetu svojoj državi. Mnogo toga znam, naravno. A nešto neću reći da ne nanesem štetu svojoj državi, možda. Možda znam puno toga što kroz estradu ljudi rade, ali niko me nije zvao da me pita. Prosto, kao da to nikog ne interesuje. Ej, pa ti ljudi žive u Beogradu. Žive ovde. Mi smo njihove pokretne mete svaki dan. Ja želim za ugrožavanje sigurnosti kako za svakog funkcionera, tako i za svakog građanina Srbije, tako i za svakog radnika Hajpa, tako na kraju krajeva i za mene, kao što je za bilo kog funkcionera se, znači, hapsi. Ugrožavanje sigurnosti je isto za svakoga. Ne postoji za ovog veće ugrožavanje sigurnosti za onog manje. Ne postoji. Samo postoji ko je to izvršio.